čuli smo da si uživao, selektor često kaže koliko je reprezentacija bitna za svakog igrača kako bi napredovao i bio bolji i u klubu, pa evo, koliko je za tebe ova velika motivacija za period koji sledi u klubu Crvenoj zvezdi i trener je gledao iz prvog reda? Za mene Srbija je uvek inspiracija i kao što sam rekao, volim da dođem ovde, da budem deo svega ovoga, uživam sa ovim ljudima na terenu, jednostavno mislim da me to čini bolje. On imao 8 skokova, si volim. Nisam ih vidio. 8 skokova i 5 asistencije. To mi je možda rekord. Osam skokova, 5 asistencija. To je baš... Iznenađujuće. I sebe sam iznenađio. Ne, stvarno uživam. Stvarno, evo, kao što vidite i... Dajem sve od sebe, nije mi teško, volim da budem tu sa ovim ljudima, volim da igram za reprezentaciju, mislim, glupo je reći ko ne voli, ali dobio sam priliku i obe ručke sam je prihvatio i nadam se da će biti opet prilike da zaigram za reprezentaciju.